da dođu tamo da promovišu malo to sfere koje je pile napravimo. Ono, vidim da to mogu rađu kako može srediti da to bude nedelje. Jer onda bi mogli budemo ekipa i to bi bilo fantastično. Ne, napravit ćemo mi nešto, napravit ćemo mi nešto. Ne, napravit ćemo mi nešto. Zorane, kada pustili to da se... Onda će kaži gdje pušta piće. Neka je ovaj lom ovako što si napravio. Zabra je pravi. Jo, majko moja, pa des pojde. Odužao sam se širče. Boki, svaka čast, sve zapisi, ja? Ili ovo zapis, video zapis. Pa šta? Nema. Što ti ide? Moći se do pola. Može već, već počeo složi da... Ko še? Mogli. Ajde, Varga, stavljaj, kupi jedno pivo. Domo, pokazi lepak. Pokazi lepak. Pokazi lepak. Pokazi lepak. Ja sam nije obrio vam ulazi. A ja sam brio i... Mi na sjedinu na kristu. Tu si oko. Sami sam drugo. Ajmo da vidimo. Ajde. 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 Ajde.